kada prođe ova kriza, onda ćemo se baviti nekim još malo drugačijim stvarima, nečim što će biti dodatak na dobar život Beograđana, ali osnovna stvar voda, kanalizacija, struja, asfaltiranje, dečji vrtići i naravno mostovi će biti prioritet i dalje bez obzira na sve što će nas naći u sledećih godinu dve dana.